Пацаны, добродушки, мы на новом канале. На нас нужно нечто играть и сам дом покажем, где мы что-то добить. И я 2462, а я вам спешл опер мегабокс и бикс. Впрочем, бикс. Избавьте время. Не бит, но... И нечто. Имамо два бонуса, он тебе мой то. Имамо один мегабокс. Он иду 6-6-6-5. Ништа, люди. За джаби смо купили, нисмо ништа добили. Зато что из 5 не може се добить, неко море 6. И люди, на этом что зарадим. Ноги ништа... Ай, где сам бар 5 гем? Люди, я имам да купим 2 бигбокса, али нечу. Чувам за ово од... Чекайте, само пратим скину. За ово од 89, 2 мегабокса. Люди, сад ću... Вратимо се кад... Кад завршим. Odnosno kad skupim gemove. Ljudi, nisam skupio gemove, ali evo drugim invite-u koji igra sa osmoricom. I... A mi nije baš on drug. Mi se mogu pozvoli preko plana našeg L.O.O.P-a. Ali... Zato što on nije srabin, pa... Ko što rekao, ko nije Srbin, ali igrat ćemo 10 nas. Znam kreator, možda im vajta. Alo. Šta je? Ne znaš, šta se desi? Šta? Mogu ti kažem ja nešto? Ulazi u Brawl Stars, nas desetoro igramo. Pa nas desetoro da igramo. Igramo se kao čoroki. E, ušu već. Ušu već. Ja pošiti partiju. Danilo, desetoro nas je. Ne, neki QLS... Pa ravna crtica The Joker. Kulim. Meni invite-u moj drug što zove Crow. Brat, nas dvoje, troje je red, a njih sedmora nije. Invite-uj me. Invite-uj me. E, kasno sad, sad nas je već 10. Ne mogu da ti invajtam 10, ali nas je već. Invajtuj me. Neća. Što? Pa ne mogu, pa ne mogu već nas je 10. Pa probaj, probaj, moj. Evo. Vokino, invite, team invite available for creator only. Šta re? Jedino ovaj QLS The Joker možda invajta. Znam, ona se zove, joj, ne mogu se sjetiti kako se preziva. Trebalo bi sad što ti kažem. Šta sebe ovi dopisavili? Ovo su Kinezi, šta su ovo, Japanci? Čiv, znaš što je ovaj napisao? Mete Mortis. Mete Pronto. Chiri mane in vita vince. Dopo allora lo vorrei mettere io omete mortis ok muovete vi ce mo vi sparo ci resta vivo mete mortis ci vince mete mortis ok ci resta in vita mete mortis.
Joj, samo ja nisam ready. A? Nije, on je bio ready. Sad se gađam s bombe, ja sam dinamajk. Moram još jednom da pogledam account. Što ti je toliko sad bitno da ga pogledaš? Ti bi bio srećan da kupuješ account čukstvo. Meni sestra većinom kupila account pa mi dala njen. A pazi ovo što svi gledaj, ili koriste Mortice ili dinamajka. Čoren, Gresnes, imat ću Pony Up, imat ću neki retardiran, imat ću Ide Mišovec, imat ću Hype, imat ću Pony Up, imat ću Duvac Veloj. A be, Crow, nemoj da me napaš, ti si moj friend. Imam smeho, ne. Gledaj, ubio me moj friend. Moj? Moj. Obavezno pročiti i role. Sad ću uzmem ja ovu. Čekuj, bad karma, enemies, they, dead stay within the cloud of ems. Da vidim šta. Rules. Akaunt koji kupujete od nas uzimate u svoju odgovornost. Nalazi su krekovan. Šta znači krekovan? Čekaj. A? Šta znači krekovan? Kako to misliš krekovani? Piše. Ako kupujete akaunte od nas, ne, akaunti koje kupujete od nas uzimate u svoju... Koje kupite od nas? Koje kupite od mene. Nalazi su krekovani. Krekovani znači, mislim da znači da ne možda menjaš e-mail. Okej, pa da, evo i kad malo skrolam od dole piše... Čekaj, to je, pročitaj ću ti sve. Mislim da ne možeš to, da to je... Minimalna. Zbog toga je cena tolika. Ali mislim da je zbog toga što ne mo... Ne, a i znaš šta to znači? Mislim da znači da ne možeš da menjaš ime i da menjaš ime ili password. Da. Ne dobijate pristup e-mailu. Pa kako... A, vjerovatno misli kao da ne smem da dobijam pristup, da ne bi smeo... Da ga menjam. Ne, nego ne možeš da ga menjaš, vjerovatno je on to nešto uradio. Ali gledaj, Danilo. Znaš šta? Ali gledaj, ako ne možeš da dobiješ to za email za akaunt, kako ćeš onda se uloguješ? A, ne, slušaj me. On će taj email da sakrije, on će meni vjerovatno to na 10 sekundi da pošalje i će skontrati. Na 10 sekundi jes malo sutra. O, na 2. Ne kupite ako mislite da skema. Ne javite se ako ste neozbiljni. A ja sam neozbiljan. E, pa niš trebao se javiš. A bi ovi napisali 80 poruke za 2 sekunde, šta je ovo? Nudimo zamenu niti povraćanje novca za kupovinu nakon 15 minuta. A je, znaš ti ko je fora? Ja sam zaboravio da snijam. Prvo bitni kupovine. Šta? A? Opera. Zaboravio sam da snijam. Ti još snimaš onaj video. Ma ne snimam be, započeo sam drugi. Kako snimaš? Evo 9 minuta. Da, ljudi, svi za 5 dan kade. Brate, ću ovaj kliknu ready nekad. Duže. Ovaj klikne ready, ovaj klikne unready. Ovaj klikne ready, ovaj klikne unready. Da odbijemo. Evo ljudi, gledajte ovaj debilizam. Ili neko klikne unready, ili neko je tup da ne može da ga klikne. Ili bilo kogle, ne podnosimo nikakvu odgovornost. Za ono što radite nakon kupovine novog. Nakon kupovine prelazimo vam da promenite samo šifru. Ajde crkni da bog ti da bog. Ja sam tebe rekao nešto. Umnosti, ne. Šta? Hak! Hak! Hakuju! Više da ne pokušavamo da promenimo ime. Možda se desi da vam...
Oduzmu nalog. Ok, sigurno neću da menjam. Misliš da vam oduzmemo nalog? Da, sigurno neću da menjam. Kog da se lektam? Aj mi ti kaži nekog. Kaže, slušaj, gledam kupovina. Još jedna zadovoljna mušterija. Ako je skem, tri tačke. Ej! Radi buras! Vrhunski akaunt! Šta? Čekaj, koliko ih je živo? A gledaj ti imaju se, koja fora? E, znaš šta kaže ovaj? Kaže ovaj, sa skemom da složite da je sve najbolje, bre. Kaže, da, radi se, da. A ova trojica će se timaju, a sa mnom neće se timaju. Ne sekiraj se, brate. Nemaš problemu. Uživaj u igri. Ovo je skem. Sami se premao. Kaže, uživaj u igri. Ovo je skem. A, okej. Okay. Sve okej, okay, da. Samo da probembim šifru. Probembim. Da ću ti skripto. Ali Danilo, ti ni ne znaš kako se menja šifra. Promebim šifra. Ali ti ne... Brate, sve najlepši. Ajde, konji jedni, ajde, redi. Oko sad... Konju mu te retardirnu bolesti. Ime... Ali, ki zašto ja te ne mogu invajtam? Sve je bilo istinu. Hvala, dečko, za... Za, hvala, dečko za, potrošiš novac u zdravlje. Ljudi, ako se ovo prekine u sred snimanja, nisam ja kriv. Kriv je moj drug, šajim se bre. Ajde, redi, konji, mutavi, retardirano, bolesni. Ovo je rekao, samo šifru meni, nemoj ideju da tiraš, da ti ne uzmem akaunt. Pa ne možeš ti uzme ako mu promeniš password. Liz, i pliž mi javi kakav je nalog. Hvala, brat. I čimba nalog. I znaš šta meni nije jasno? Znaš šta meni nije jasno? Ovaj lik se zove što je kupio Danilo. Slušaj ti mene, ali gledaj, ako ti promeniš email, kako će onda ti oduzme akaunt ako ne zna koji je email? Neću da diram na mene. Ali password, i password da promeniš, brate, neće zna koji je. Moram da promenim password. Hvala za to, puno hvala, najčešće. Thanks, bura. Konji jedni, koliko ste poruke napisali, 100 poruke. Samo se. Izvolite, brate. Krivno. Konji, mutavi... Ali ćeo, samo da kažem mami sa ove ljudi. Ali ćeo. Ćeo. O ljudi, oni nikad neće kliknu redi. Ajde! Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ja stvarno ne mogu da ih čekam da kliknu redi. Vidimo se u sledećoj epizodi. I ćao.